Posljednji ljudi, danas ćemo biti na omegle. Sad ću ova pokazati. Omegle. Ovo je sestra. Ne to šaljem na YouTube da budeš. Neću. Tako. To je naša sestra. Evo, to je omegle. To je omegle.com. I vidite. Bićeš na YouTube. Evo. Ne bić na YouTube, stvarno. Neću, stvarno. Vidite, to je naša sestra. Ona uvek meni je, moj brat kaže, neću, stvarno. Vidite. Slanje, evo. Vidite, ja imam i Skype. Onda ne pričamo o tome. Imam i onda. Tu preko toga snimam YouTube. To se zove Google. Pa onda ovdje je Skype. I ovdje je šida. I to bi bilo za ovaj klip. Vidimo se vrlo uskoro. I ćao. Tina kaže čao. Kaže čao. Ćao. Ajde, kaže čao. Ajde.